Kukuljaševa čarolija. Bolesni Korko odmah je ozdravio od blistavih gljiva. Ja sam uz Korkovu pomoć uspeo da spasem plavu princezu, koja se odvojila od mene i bežala kroz pećine od zlog kukuljaša. A Korko i ja smo opet postali prijatelji i nastavili smo put kroz nove avanture prema svome cilju, izvor zemlji. Jedino što vidim, to je pustinja. Ej, Đole, zar baš ništa ne vidiš? Ima li negde šumenka? Ne vidim ništa. Čekaj. Zasjedu, tamo dole u oazi. Da, princeza će se zaustaviti tamo, a ti ćeš zauzeti to mesto i postavit ćeš joj zasedu. Otkud znaš da dolazi tamo? Nije to jedino što ja znam. Pa da bi zauzeo oazu moraš upotrebiti čaroliju. Ja ne umem da se koristim čarolijom. Znam ja to dobro. Daj uho da ti šapnem. Jasno je veličanstveno. Kao što je rekao gospodin Glasnik, tu negdje treba da je sakrivena brana koja zaustavlja vodu. Šta radiš, to bole? Možda odavde nešto može da se vidi. Šta je to? Šta je to? Ovdje je neki podzemni kanal za vodu. Dobro je, dobro je. Hej, silazi! Evo, gazda. U redu, Bole, ti ćeš da se pobrineš za ovo ovde. Slušajte me dobro svi, ja sam kukuljaš, moćni prorok! A se to za ime Bože događa? O, to može da bude, a? Velika nesreća će uskoro da se spusti na ovu oazu! Velika nesreća? Bogovođa Tvrdimčina. U redu, Đole, spuštamo se. Shvaćam ga zak, sada. Ko je taj koji upravlja ovim mestom? Ja sam Leon koji upravlja ovom oazom. Zar je moguće da će nas trefiti tako strašna nesreća na ovakvom mirnom mestu? Ja sam veliki prorok, ja to dobro znam. Teško je poverovati, stotinama godina oaza je živjela u miru. Nikada nas niko ni dirao, ni gnjavio, znate? Ako ne verujete mojim rečima, ja ću vam dati dokaz. Kao nagoveštaj nesreće, sunce će ubrzo prekriti tamna zla senka. Naše sunce! Gledajte, sunce nestaje. To je pomračenje sunca. Biće još 2-3 delimična pomračenja, a na kraju će biti potpuno. Pre toga moramo stići u izvor zemlju. Bolje da požurimo. Oaza je blizu! U redu, punom brzinom prema oazi. Smirite se, rekoh vam, to je samo nagoveštaj nesreće. Ubrzo će sve biti u redu.
ovo zaista može da bude predskazanje nečeg strašnog. Šta kažete, gospodine Leon? Toga se ne treba bojati. To je bio samo prirodni fenomen koji se ponekad događa, da. Pansa, ako je to tačno... Čuti već jednom. Hej, vi mi izgleda još ne verujete. E pa onda ćete vidjeti još jedno predskazanje. Kakvo predskazanje? Uskoro će znati. Čala. Gazda, obavljeno je. U ovom trenutku osjeti ga dolazak užasne nesreće, a vi ćete vidjeti svojim očima. Kladim se da je blef. Ništa se neće dogoditi kao što i nije. Sunce je u redu. Reci Kukulješu, šta će se dogoditi? Nešto što će vas uništiti. Šta? Kažu, voda nestaje. O Bože dragi, šta je bilo? Voda više ne teče, kanal za vodu je presušio. Nebesa, Gospode Bože, to je užasno. Pansa, za ime Bože, zašto se to događa? Ja ništa ne razumem. Ništa. Čemu sva ta panika? Zar ne verujete mojim rečima? A? Možda je zaista veliki prorok kao što kaže. Gospod Kukuljašu, izvinite, vi ste sigurno prorok. Tako, najzad mi verujete? Verujem da veliki prorok kao vi zna zašto je kanal presušio. Daj, ne samo to. Ja također mogu da vam vratim vodu u kanal. Zar je moguće? Zbilja možete da vratite vodu? Mislite? To je lako. O, vi ste zbilja veliki prorok. Znači, to je velika nesreća o kojoj ste govorili. Dok sam god ja ovdje, to se ne smatra nesrećom. Hoćete reći da će i veća nesreća stići u našu oazu? Da, uskoro će stići vazdušni brod zvani Šumenko. Oni koji su na tom brodu, jesu oni koji će doneti nesreću u ovoj mirnoj oazi. To su najzlobniji đavoli na svetu. Pa to je užasno. Ali šta treba da radimo kada oni dođu? Šta mislite? Smesta ih pohvatajte i strpajte u podzemne tamnice zauvek. U redu, Pansa, sakupi momki i pohvatajte zle đavole. Da. Učinit ću baš kao što ste rekli. A možete li da vratite vodu u kanal odmah sad? O, ne moramo žuriti. Niko neće umreti bez vode za dan, dva. Znam ja to, ali ljudi će biti zabrinuti. Razumem, uzgred. Bolje da ti đavoli ne znaju da sam ovdje. A gde da sakrijem brod? Ima jedno mesto. Nikoga neće primetiti ako ga stavite u dvorište palate. Tako ćemo uraditi. Sad je princezina sudbina zapečećena. Oaza! Prekrasna je! Dole, Korko, Vidro, spuštajte se, smanjite vatru. Nešto nije u redu sa oazom. Tamo nema vode! Šta? Šta si rekao? O, Bože moj. Ali drveće izgleda sveže i živo. Suša ne traje dugo. Zar tu tebi nešto nije čudno, ha? Da, pričekat ćemo da vidimo. Vidro, raspali vatru da se podigne. Nemoguće, upravo sam sasvim ugasio vatru i ne mogu odmah da je raspalim.
Šta to radite? Šta smo vam skrivili, ha? Ne mrdajte, đavoli! Đavoli? Kako to misliš đavoli? Brzo, vodite ih s mesta u zatvor. Ajde, mrdaj! Hajde, idemo, ženski đavole. Nisam ja đavo, ja sam bilinska princeza. Zaleži, dobro znamo ko ste vi. Napred! Ima li ovdje koga? Ajde, ulazi! Otvori! Pa zašto ste nas utamničili ovde? Ti đavoli nikad ne odustaju. Čekaj! Pa čekaj ti ispričamo, zar neću da čuješ? Do đavola, otišli su. Šta ćemo sada? Moramo smisliti način kako da se izvučemo odavde, znate? Blagi Bože, ovdje ni prozora nema. Čak ni otvorac za vazduh na tavanici. Zidovi su prilično čvrsti. Izgleda da je vrlo teško izaći odavde. Vaša hrana, đavoli! Ama nismo mi đavoli, Boga mu! Žabko, jesi li dobro? Dopada vam se hrana, gospodine Kukuljašu i ostali? Prilično. Uzgred, gospodine Kukuljašu, ono što sam vas molio... Znam, gospodine Leo, ne brinite za vodu, učinit ću da poteče sutra ujutro. Hoćete li? Hvala vam, kako će se svi radovati. Da, to je sasvim tačno. Pa smestite se udobno kao kod kuće i prijatno vam veče, da još piće gostima. Da. Bole, šta to radiš? Slušaj, kasnije idi proveri kako radi naš trik, znaš. Svaćao, gazda. Ali ova hrana je tako dobra. O Bože, kakav si ti glapan! Hrana je odvratna. Ajde, ne pričaj tako, Žabko. Ako dobro žvaćeš, hleb će imati bolji ukus, mada je malo tvrd. Ne malo, nego mnogo tvrd. Šta li Vidra radi? Pitam se da li su ga uhvatili. Ne bih rekao da su ga uhvatili, verovatno bi i njega strpali ovamo. Možda će doći da nas spase. Hoće sigurno. Hoće, Vidra, da, doći će on. Sigurno će doći. Sigurno. To sam ja! O, ti si prorokom. Zašto šetaš tako kasno? Pa mesečina je tako zanosna, pa sam izašao u šetnju. Noćas nema mesečine. Šta? Vidi, molim te, a ja mislio da je ima. Pa čini se da je mesec noćat odsutan, pa ću ja lepo da se vratim u krevet. Kako je ovo divna skulptura, još kad bi samo voda potekla. Ovdje je Bole krenuo. Hej, možda saznam nešto o Žabku. U redu, ovdje me niko neće pronaći.
Unutra je voda? Čemu li to služi? Šta to bole namerava da mi znati? Ne, to je nemoguće. Ni ovdje ne može. A? Gorko, vidi! Plavka, dođi pogledaj. Šta kažeš, Gorko? Možda možemo da se izvučemo odavde, ha? Malter, ispada li bit će đavolski teško izvoditi kamen iz zida samo jednim običnim nožićem? Bolje išta nego ništa. To je tačno. I ja mislim da je Žabko u pravu. Nadam se da je nožić jak i oštar. Čekaj malo, imam neke šrafstigere, imam... Hvala ti. Na posao! Čujte me dobro svi! Ubrzo ćete vidjeti i shvatiti kakav veliki prorok sam ja. Eto kipa lava koji je sada presušio zbog đavolskog prokletstva. Moje reči mogu učiniti da voda poteče. A sada presušeni lave na zapovest velikog proroka izvrši svoju dužnost. Voda! Znam, gazda! Poteci voda! Poteci voda! Što lecim se boja? Šta to radi? Prosto, ne moram se moćna! Ali pravi bolest, ravno brljaš, ali Sigurno je da ste veliki prorok, a hoćete nam vratiti vodu u reku, a? Šta kažete? Da, ali pod jednim uslovom. Kako to mislite pod uslovom? Pod uslovom da mi predate kontrolu nad ovom oazom. To je nemoguće, ne može biti. Nećeš to ne učiniš, onda ti nije stalo da li će se oaza sasušiti i propasti. A to jeste. Za dobro naroda. Neophodno je to učiniti, a vi ćete onda vratiti vodu u reku, jel te? Šta? Vi ste lažovi valalice! Skloni noge, mamlaze! Bog me neću! Obavestit ću narod u Aziji o ovoj vašoj prevari, da znate! Kazna će biti u gadnom sosu ako to uradiš. Sklanjaj nogu, sledit ću te. Pazi sad, moramo obavestiti gazdu o ovome. Voda otiče brže nego što bi trebalo, šta sad radimo? Ja ću javiti gazdi, ne brini. Nešto ne ide po planu. Kako si samo nesposobni. Šta je dole? Gazda. Šta je bilo, kukuljašu? Znam zašto voda ne teče. Još jedan đavo je na slobodi i svojim zlom zaustavlja vodu. Sada svi potražite preostalog đavola ili će ova oaza biti uništena. Uništena! Sunce je raspoloženo, sije nam po ceo dan. Svi cvetovi venu i trava se suši. Vreli vetar duva, oduvava sve, baš sve. Ni drveća nema i pesak je svud. Suvi vetar ko vitla vreo, nosi sitna zrnca peska, pokriva sve. Ljudi to zovu pustinja. Ni drveća nema i pesak je svud. Suvi vetar ko vitla vreo, nosi sitna zrnca peska, pokriva sve. Ljudi to zovu pustinja. Znači da pustinja nije oduvek bila pustinja. O,
ni moje srce nije od uvek bilo pusto. Vidi, Ana, davno zaljubio sam se u nju, ali me je odbila. Tako se moje srce pretvorilo u pustinju, razumeš? Ma storci uvek govore zapetljano.